Osetljivost je opšta, nula, znači mi nemamo nikakav imunitet, odnosno od 0 do 100 godina starosti, ni mi stariji, ni deca, niko, svi smo osetljivi na virus. Ono što je i za sve respiratorne viruse karakteristično, da će virus nailaziti na osetljivu populaciju skroz i da će neko dobiti blagu kliničku sliku, vrlo neprepoznatljivu, neko neće dobiti uopšte simptome, neko će imati te. Kao i kod svih respiratornih infekcija. Znači, i kad krene da se prenosi sa lica na lice u populaciji, on će vremenom oslabiti, neće imati tu. Ali, očigledno, za sada prosto mnogo se i ne zna o virusu, još uvek se istražuje. Ono što ne znamo, ne možemo da tvrdimo i da predviđamo. Vakcinu kad možemo da očekujemo? Pa stručno, zvanično, najmanje 6 meseci do godinu dana. Jer treba da je spreme po tom tipu virusa koji je u cirkulaciji, pa potom da se klinički ispita, ali najmanje 6 meseci.